Vd i čamke više nisu među nama. I šta svako dete na ulici peruši mozgli pajdom, ali mu to su pederuši. Lepa si i to svako tvrdi. Obožavam pisi sa madaronim. Srčavam kurvama na ozarena lica, mozgri kao Wu-Tang pčela ubica. To je zbog vaše bebe. Jao bebo, kako bi te od kare otmijeli mod, ajde da se kudri damo, nek se oči sjaje. Mozgrijeva teorema glasi, ako ti se ne sviđa, muda se na fasi. Pa kaži još jedan džejce, dete, vrat. Ako hoćeš da me nađeš, slušaj ovo sada. Ovim tempom brzom približavam se kraju i čisto sumnjam da ću završiti u raju. Gospodja, molim, ja sam to odradio. Keva mi na gajbi plače i ja uči. Odvedi me u rajski grad, gde se puši oranž vadi, uživam u žući. Odvedi mene kući. Živje muzri, mudro nije, mudri gudre i murije. To je bitno da znate. Suck my cock, you motherfucking crap. I've got plenty of drugs and I'm about to rock. Kurva mi na gajbi, udra mi u šteku. Jedno od ta dva, basit ću u reku. Mnogo mi se sviđa kako vozi čista koganića. Coca-Cola, Marlboro, Suzuki. Mrčem lajnu dok mi pušiš ruki. To je život, to nije reklama. Žaraš džanu, gajbi kad si sama. Pepsi, Cola, Larki, Kawasaki. Daj mi naler, nemoj da si taki. To je život, to nije reklama. Kad su radi, osjećaj mana. Mozgrije sam bratu pokazao par dvora. Kad overi neko naslediti ga mora. Auf kakav zez, gde je Tarantino? Da vidi brata Mikrija kako se otkino. Život je patnjo, život je bedo. Nabavi nam dobar Jovanović Čedo. Život je patnjo, život je bedo. Nabavi nam dobar Jovanović Čedo. Kapiram da ste shvatili kome je posvećena ova emisija po prethodnoj pesmi. Pričat ću vam Davoru Bobiću Moskriju. Davor Bobić, poznatiji kao Moskri, za samo 28 godina postojanja uspeo da sa svoja dva najbolja prijatelja osnuje jednu od trenutno najslušanijih hardcore rap grupa, Prti BG, i da pomeri granice hip-hopa koje su do tada bile poznate. Priču o Moskriju možemo započeti spominjanjem njegove teoreme, ako ti se ne sviđa, muda se na pasi, koja je u stvari bila i neka vrsta njegovog motoa. Pored toga, droga, seks i gangsta rap forever, slušaj ove rime. Predstavljali su njegov stil života i ono o čemu je pisao.
Iako sa malo životnog iskustva, prepoznao je poruke čovečanstva i kroz svoje stihove opisao crni humor realnog života. Kritikovali su ga zbog veličanja narkomanije, a na kraju je heroin učinio da otkuci njegovog srca utihnu. Čini se da je sam predvideo svoju smrt po rečenicama iz pesama poput "Ovim tempom brzo približavam se kraju i čisto sumnjam da ću završiti u raju". Da bismo mogli da ga razumemo, ne moramo da se vratimo nazad u dan, jer iako je napustio ovo zemaljsku baštu, njegove pesme i dalje žive. Priču je možda trebalo da započnemo rečenicom "Bio jednom jedan Moskri", jer njegov rad i uticaj koji danas postoje ponekad deluju nestvarno, kao bajka. Svako ko je konzumirao neki vid droge zna da ona može da služi za bolju zabavu i zadržavaju se samo na tome, ali ima ljudi kojima psihoaktivne supstance menjaju svest i pogled na svet. To zavisi od karaktera osobe. Moskri je bio taj koji je sopstvenu ideologiju života na originalan, sarkastičan i duhovit način nesebično delio sa svima koji su ga slušali i poštovali njega i rad Prti BG. Situacija se nije promenila ni posle njegove smrti. Mnogo mladih se dalje divi Moskrijevom načinu razmišljanja, životnim stavovima, njegovoj slobodi u svakom smislu. Ni on sam nije shvatao koliko nas je menjao, a to je odlika velikih ljudi. Nema osobe koju Moskrijeva rima ne natera da počne da razmišlja na drugačiji ili realniji način, ili da se nasmeje, ili oba. Možete da se ne slažete sa njim, ali definitivno niko ne ostaje ravnodušan. Neki pričaju kako je on samo običan narkoman. Istine kapiraju da je Gudra bila pokretač cele te filozofije koja je uz njegovu harizmu od njega napravila ono što je bio, jebena legenda. Ne kažem ja sad, deco, drogirajte se, ne može to svako da iznese. Ne radi nas sve isto, ali malo se bavite smrtom, možda shvatite. Žive Moskri umro nije dok je Gudra i Murije, nas koji ga volimo, cenimo i poštujemo. Davor Bobić je legenda od 77. pa do večnosti. Ljubav. Ljubav. Dva, tri, mi smo fucking gangsteri. Funky G, sa džuskanjem ne prestani. 1, 2, 3, mi smo fucking gangsteri. Funky G, sa džuskanjem ne prestani. Više se plašim na Gudru testova nego od Freddy Krugera u ulici Brestova. 1, 2, 3, gorila je u miksu. Uživam u piću, uživam u fiksu. Da razradim zglobić, odešita kocka. Drogirani Moskri na sketu dvojke bocka. Dačija se zakočila, emotimbe kurka. Raja ništa ne čuje jer sjebana je šurka. Agent dupla 0, super kuća 7. Nemoj da se nadaš jer vonaler ne dam. Up, kerovi, up. Svaki pravi gangster zbog vas fura šap. Ludilo u glavi, sjajna disco lopta. Jer frišak je ekstazi, a jaka je kokta. 6 lani za 3 pitanke i 3 ribice. Da se malo zezamo, da ribe noge zabace. Valcer, nova godina u glavi mi je več. Višnjica da jako mnogo dobar skreč. I na svakoj svadbi ja igram moravac. Kad izvučem liniju startujem džokavac. Niko nema akciju za neku šemu jaku. Nestašica esida, ljudi u pedaku. Na esidu sam gledao Kermita i Gonza. Lepak radi bez veze, ne valja ni bronza. Iz zvučnika žeže Amadeus Rama. Urlanje, haluče, potrebne su nama. Ko fura u Holandiju, nama nek se javi. Da donese sličice, razne vrste travi. Hoću zbranu sad izvečen da dubim na glavi. Graz da pušim, bacam pegle kao hipik pravi. I svaki čovek običan se pita kako je. Na esidu u pustinji, kad si blato je. Kad mi mozak razmazuje sveža hopanica. Čak i Olja Bešćević je meni dobra pizza. I od svake šume tripujem hedove. Mik Jagger je ćelav, Luis ima dredove. Na koki pijem žesno dok samo pivo. Na Gudri Alpišu uvek sam je rivo. I leteći tanjir ili iglice. U tom dijapazonu su moje zenice. Senki kao semafor ili crnobeska. Gledam Prti BG plakat ono arabeska. Od šanka do šanka linija je tanka. Amfetamin džanki je esencija banka. Imam i buru, imam i vudnice. Operi budu jer stižemo surice. Stresi njunju da dok stigne do mozga. Fuck magazin and Jelena Rozga. Par lajnova napisao, a resim po šmrko. Kao mlađi redovno u Partizanu trko. Ušikana družina i BG Prti. Junkie for life, Apos do smrti.
bulja ruke diže, Moskri u krizi, pljačka šta stiže. Jebem ti materu, pičku ludu, što lupaš mi šamar kad štipnem ti dudu. Marš bre u manastir, sestro časna, kida me pajdo i albanska masna. Zovem si se tu rabu, pobila razna, pljuvat će spermu, poruka jasna. Moli za pomoć, grca od suza, jer pajdoma Moskri kada je zguza. Dolaze Eufrat i Migri Mouse, sadomazo iz Underhouse. Raspored kari u njene 3 rupe, Migri će džanu, Eufrat dupe. Od oko bejsbolku i testerice, Ada i iglu za šivenje pice. Pičeve mamuze, sekirice, Boper, Svijagru, španske mušice. Maziš dete po glavama, kriv je Černobil, super kuća 7, domaći viril. Sanjao sam sinoć da imam Rolls Royce, Wu-Tangu, Somboru, u Zrenjaninu, Beastie Boys. Da li si kurva, ili si možda dama, da li su ti matori gajbi ili si sama? Kada mi je lajna debela ko krmača, podnosim ja lakše sliko da lapača. Ufal sam napušen, super haj od hidra, domaća šljiva pa cirke ko hidra. Sinoć sam, pola ekstaze popio, dupla je, sveža je, nisam oka sklopio. Od početka pa do kraja, šmrkala se dobra paja. Nek svi čuju, nek svi znaju, naučen sam ja na plaju. Ma boli me uza sve, ja imam svoje sne. Moj pribor je pod jazdukom, rokaću se čistakom. Ma boli me uza sve, ja imam svoje sne. Koji je ovo Pokemon, to je ledvi Pokemon. Opijat je valja on opijum, dok metadon snif. Još jedna polutka manje, daj rolaj neko hranje. Ljubomorni svi su zbog ljubavi naše, piše viski draga, potegni s flaše. Govna moja velika su iz jednog komada, ukusna su draga kao marmelada. Šuma dio rodnik prve twist. Navučen sam ja na paju twist. Šuma dio rodnik prve twist. U tebi mi naledaj twist. Pola kila kedova povarim za dan. Moskri loko pajdoma trura staman. Duom trši iz Maroka, nekad i Afgan. Snifao sam ranije, sad navučen na gan. I šta svako dete na ulici ne buši. Moskri pajdoma limutu su pederuši. Overio u busu, glave mi buzdovan. Karte na pregled, terese i čovan. Bacim peglu riči na legitimaciju. Radim se ko bulja, jebeš si kirasiju. Izlačite linije sa zezanjem, ne prestajte si pljeskate rukama si pljeskate. Klabing, sezanje do bola. U klubu ćeš me naći samo ispod stola. Klabing, sezanje do bola. U klubu ćeš me naći samo ispod stola. Je opuštena, a mene cima, znaš ko ovo je tačka. Lezi dole bando seljačka, ovoj uzi nije igračka. Roknuću ositačka, sav kešu vrećice stavi. Čuvare smo pomazili bezbokom po glavi. Zapalit ćemo pre nego što dođu plavi. Snimio sam par dobrih napada su ravi. Diže mi se kara od uplašene rulje, tako bi im rado isprskao u bulje. Otišao sam do konje da skuvam malo braha, jer smrzla mi se pička, pati se od straha. Počeo sam sa dačkom da bi imao za robu, kupio kolica, nakid garderobu. Pao si, pevo si, pičko smrdljiva, zabiću ti kurac u usta brbljiva. Mislio si da će biti sve u redu, jebaću ti tetu, sestru i babu i tetu. Šmrče kohu i ekstaze kasa, vadim kim na plave karnabasam. Blindirani Mitsubishi, inspektore tigar puši, ja sam ludi Moskri koji vam gume buši. Sa mnom si uradi se, čak i peglu baci, ali unormali se kad dođu četvrtaci. Bereta moja peva, ako me sad okružena jebaću se keva. Okružni sudija, jebo sam ti mater, ja neku kurac idu svi, naročito murija. Imao sam opatica, imao i rospi, od mene gudru rade klinci, a i bagra starija. Heroin rap Moskri u kući, od sledeće lajne glava će mi pući. I svaku drolju ja ću pretući, nikada tango više neće ovući.
just looking back at the world from another level, you know what I mean? Jednog dana na exitu mašem kokaina, kidu na rosama. Drugog dana pajdo i marihuana, u hudu je dana. Svakog dosta teško, dosta lako gurlamo i kljucamo. Kuće nam i kucamo, peglamo i štucamo, na muri upucamo. Kladimo se i kockamo, šmrčemo i bockamo. Ima kluba, ima sketa, ima sisa i dukreta. Često sam u gradu, ali kad u hudu čiliram. Delim s njima gudru, man mi drkove depiliram. Malo sam se zajebom, manda heva little boy. Šta brate da radim, ja ne znam da li je naskaj moj. Evo tebi naba kinta za alimentaciju, jer kurva to je opaka, namestit će mi rad. Ako hoćeš da me nađeš, slušaj evo sada. Moj hud je medek dade, hepatitis vlada. Telefonsko govornice redi, jel preduzeće. Neko juri zmajeve, neko rola cveće. Ustajem iz kreveta, vedar i čio. Igo kaže joint, već sam jedan svio. Ovim tempom brzo približavam se kraju i čisto sumnjam da ću završiti u raju. Ali odavno već ja sam raskrstio sa Bogom. Sport je smrt, bavite se drogom, jer ja ne želim da izađem iz ovog tripa. U raju je lepo, a u paklu ekipa. Nema još ni podne, a ja uređen do bola. Oko mene 10 flaša Amstela i Sola. Cirkam sad od piječ svede viski i kola. Karma, Toma, Lazio i Roma. Ne znam, ja sam upecao Šarana ili Soma. Ioj, prelepi svete. Ala sam se razvalio, jebem niti dete. Zato što odcepam jointi kao cigarete. Srećna nova godina, pazemo konfete. Pijam sam ko bulja, peglam na tapete. Bežmo, eno ga ide duka. Gde si duka, polišeš mi ruka. Ociline šita posta kapetan kuka. Ala sam se balzam, ovo i čuje se kuka. Poštedi me Petre, panu, stvarno mi je muka. Vampiri me napadaju, dajte velog luka. Ukraće se u serama, mi buče druga. Sedi Mara na kamičku, kola je do struka. Pomiranom kraj potoka, ona je mi drga. Samovanje ništa, sranje, ništa trka. Ja si brati loše ništa loše. Prti BG, baj. Moskvi pajdo man, gajbi. Kad sam bio mali gledao sam super djeku. Sad kad prođem ja krijem se u šteku. Ja si brati loše ništa loše. Prti BG, baj. Kad sam bio mali gledao sam super djeku. Sad kad prođem ja krijem se u šteku. Moskvi pajdo man, gajbi. Mali gledao sam super djeku. Sad kad prođem ja krijem se u šteku. Mnogo voli trdu, a i svi su neku. Maratonci voda neklić dali sablji seku. Kad sama mene sisa, pripadne mi muka. Zapajdo sam Čekićo i bolo sam ruka. U mojem je kraju mi sve dobar pajdo sile. Portaci mi rignu mi sir pre 16 dinje. Sabajdo mi svirice, na već dugu sam u talu. Kvalitetnu furlu, rokam u centralu. Overio na trotuaru, nažuljao kulju. Ispala mi pljuga, izgoreo sam šulju. Kod Barija sam zašena, išao na šemu. Žešće je baca, pa sam imao tremu. Kad niko nema drugi, ja pozovem kemu. Bebe i satelitska, do njega mi u remu. Kuba, Nikaragva, Iran, Irak i Koreja. Uzi zime cepa, Šešće diareja. Pozdrav za Underground Rap Radio, Prti BG, a posebno se zahvaljujem Baza Motherfuckers, studiju koji mi je ovo sve omogućio.
umire, a selo koji jebe.